i dalje se nalazimo ispred redakcije Kurira. Svi zaposleni su evakuisani. Kao što ste i već čuli, oko pola dva je na našu redakciju stigla dojava o podmetnutoj bombi. Policija je vrlo brzo stigla i oni su trenutno u zgradi i proveravaju teren čitave zgrade. Sa mnom je profesor Ilija Kajtez. Poštovanje profesore, prosto kakva je sada procedura, ono što vi sada analitički možete da kažete? Koliko može da traje provera i šta da očekujemo mi zaposleni ovde? Znate kako, policija će sada detaljno da prekontroliše sve prostorije prema unapred sada toj proceduri. Ovde ne može da bude nikakvih improvizacija, iako smo mi do sada srećom videli da su to većina lažnih dojava, međutim svakoj ovoj dojavi se pristupa kao da je apsolutno stvarna, dakle nema nikakvih improvizacija, policija je uhodana u toj proceduri i mora se zaista svaka prostorija, svaki ćošak, svaka sumnjiva, dakle eventualno neki predmet mora se proveriti, tako da naša policija, dakle, je uhodana i mora da proverava ovo sve kao da je apsolutno sve to verodostojno, iako nažalost vidimo da se protiv naše zemlje vodi taj hibridni specijalni rat, da to on eskalira zato što određene službe, pre svega zapadnih velikih zemalja, apsolutno vrše pritisak, žele da našu poziciju, koja je zaista jedna, rekao bih, jedna čestita, moralna, korektna pozicija, da uzdrma. Ovo je, dakle, jedan specijalan rat da se poremeti normalnost života i rada i zaista ovome prosto nema kraja. Ono što je činjenica, to je da u ovim velikim zemljama ima jedna frustracija zato što oni moraju da slušaju svoje gospodare. E sad, mi kao relativno mala zemlja i malobrojen narod nekako želimo da vodimo svoju jednu suverenu, dostojanstvenu politiku, politiku koja ne doliva ulje na vatru, i oni to ne žele da prihvate, ne žele da se s tim mire, i nažalost oni bi verovatno hteli da budu uređivači, da oni budu glavni, rekao bih, protagonisti uređivačkih politika, da oni budu ti koji će odlučivati da li će naša deca ići u škole i u vrtiće, da li će raditi naše banke. To je nažalost jedno, zaista jedno nasilje, ali nažalost mi ne možemo tu ništa i moramo da postupamo u skladu sa, dakle, sa ovim procedurama koje su propisane za ove vanredne situacije. Profesore, zašto mislite da je udar proširen i na medije? I sami znate da je na početku dojava o bombama bila za aerodrom, za avion, najpre let Beograd-Moskva, zatim se proširilo za škole, imali smo pre nekoliko dana i dojavu o bombi u vrtiću na Vračaru, pa i 29. maja je čak bilo dojavljeno da je bomba postavljena i u redakciju Kosovo Online, koja takođe pripada Adria Media Grupi. Zbog čega su sve te dojave i sa škola prešle na medije? Da li to shvatate kao jedan svojevrstan udar na slobodu izveštavanja? Da, zato što, pazite, unisoni zapad ili kolektivni zapad ima jednu misao, njima ne trebaju različite redakcije, sve redakcije govore isto, ta pozicija apsolutno antiruska. Mi ovde nastojimo da prikažemo lepezu različitih pogleda, pogotovo redakcija Kurira je izuzetno korektna, dakle mi možemo da čujemo ovde i proukrajinske, ukrajinske stavove, blaže, radikalnije, ruske, antiruske stavove. Dakle, i sam sam učesnik u tim debatama i zaista se ovde može čuti jedna široka lepeza različitih pogleda. Dakle, mi neku rusku akciju naziva specijalnom operacijom, neko to zove agresijom, neko to zove brutalnim kršenjem međunarodnog prava. Sve se to u ovoj redakciji može čuti, jer imamo različite ljude. Međutim, Zapad želi da čuje samo jednu misao,
a to je, dakle, podela na dobre i loše, na crno i belo, a to je da su Rusi oni koji su na strani zla, Ukrajinci na strani dobra. Međutim, mi ovde imamo i druge različite poglede i pokušavamo na jedan fenomenološki način da objasnimo pozadinu ovog sukoba, ovog rata koji je, nažalost, dobio dimenzije svetskog rata, planetarnog rata, sukoba Rusije i Zapada. Oni to očigledno ne žele, dakle, njihovi mediji su u funkciji propagande. Mi ovde pokušavamo da gajimo analitičko novinarstvo, očigledno nekome to ne odgovara i evo po drugi put je vaša redakcija, odnosno vaša kuća na udaru. Nažalost, to se proširuje čak do vrtića, što govori o morbidnosti onih koji šalju te poruke, govori o tome, o jednoj dehumanizaciji, o jednom užasnom pritisku na našu zemlju. Međutim, mi zaista moramo da vodimo pre svega računa o našim nacionalnim interesima, vitalnim nacionalnim interesima. Mi smo 30 godina u ratu, mi smo 30 godina imali razne i užasne sankcije, bili smo u građanskom ratu, naš narod je postradao, bio etnički proteran sa mnogih krajeva, dakle, mi prosto ne možemo tek tako prihvatiti ono što se zove nasilje, a ovo je jedan oblik i terorizma i nasilja i, rekao bih, dakle, i hibridnog i specijalnog rata. Profesore, šta mislite, na koji način nadležni mogu da ustanove odakle dolaze sve te informacije i mailovi o dojave o bombama? Mi, nažalost, nećemo ustanoviti odakle dolaze, zato što postoji, dakle, jedna, rekao bih, potpuna, apsolutna solidarnost na strani Zapada. Dakle, sve te naše želje, naši zahtevi, naši upiti udaraju u jedan neprobojni zid, bez obzira što smo mi člani i Europola, i Interpola, i svih tih policijskih i bezbednostnih organizacija. Znači, jednostavno, oni ne žele da nam daju bilo kakvu informaciju i tu su nama ruke vezane. Njihov osnovni zadatak i osnovni cilj i osnovna intencija jeste da mi promenimo politiku, a mi to za sada zaista ne možemo da menjamo, zato što se od nas traži sve, a ne nudi nam se ništa. Prema tome, to prosto mi ne možemo da, figurativno rečeno, pucamo sebi u noge, i naša politika je korektna, umerena. Mi smo dakle, naše državno vođstvo je reklo da je apsolutno za integritet i teritorijalni suverenitet Ukrajine. Ne možemo da uvodimo nikom sankcije, jer su nama uveli sankcije, mi smo to živeli, mi smo to preživeli. Dakle, to je bila jedna ogromna patnja za narod, mi se tog sećamo, naša su deca prošla kroz te sankcije, mi ne želimo da uvodimo sankcije. Međutim, to na Zapadu ne prolazi i nama su ruke vezane, nama ostaje samo ova unutrašnja organizacija, dakle, da naše službe rade, da mi se naoružamo strpljenjem, da shvatimo zašto nam to rade, zašto su oni sve to proširili do zaista bezumlja, do jednih vrtića, do ugrožavanja. Dakle, njihov osnovni cilj je da se blokira normalan život u našoj zemlji i da se mi prisilimo da promenimo politiku koju zaista ne treba da menjamo. S obzirom na to da sve dojave o bombi nekako primarno povezujete sa ratom u Ukrajini, kako vreme odmiče, a rat se ne zaustavlja, da li mislite da će svi ti udari biti još i žešći i još i češći, imajući u vidu da su već poprilično česti, ne prođe ni dan, već dosta nedelja, a da se nije negde javilo da je postavljena bomba. Ne očekujete da to i u jednom trenutku prestane, pretpostavljam? Pa, apsolutno je to povezano sa ratom Ukrajini i ono što je na jednom mestu pre neki dan rekao predsednik Vučić, oni ne mogu da napadaju Tursku, ne mogu da napadaju Indiju, ne mogu da napadaju Kinu, Rusiju, i onda se iživljavaju na nama koji smo mali i malobrojni. Dakle, ovo je frustracija i iživljavanje nad srpskim narodom i srpskom državom, zato što realno ne mogu druge da napadaju. Znači, očekujem da se to intenzivira, to je oblik specijalnog rata, to eventualno može malo da splasne onoga trenutka kada
stvari u Ukrajini krenu ka nekakvim normalnim pregovorima, nekim razgovorima, nekoj vrsti deeskalacije, a mi Srbi koji smo dobri sa Ukrajincima i sa Rusima smo prvi narod koji bi bio apsolutno oduševljen da ovo ludilo koje se zove rat da prestane, te u tom smislu, dakle, eto, mi se Bogu molimo da to nekako, da pobede te sile razuma, za sada, nažalost, ne pobeđuju, i mi smo ubačeni u rat koji nije naš, mi ništa apsolutno nismo doprineli da taj rat počne, mi ne rasplamsavamo rat, mi pokušavamo da budemo faktor mira, stabilizacije, ako žele da pregovaraju, dobro došli u Beograd. Znači, mi smo ovde zaista kolateralna šteta zbog toga što je neko umislio da bi mi trebali da budemo na prvoj liniji fronta protiv Rusije, koja nam nije nikad ništa uradila, ništa loše. U ovom trenutku smo i mi zaposleni u Kuriru i Adria Media Grupi, apsolutno kolateralna šteta. Tačno pre sat vremena i 5 minuta javljeno je da je bomba u prostorijama Kurira, policija je došla na lice mesta. Evo, profesore Kajtez, još jednom za kraj, šta može da se očekuje, koliko može da traje čitava provera, kao što rekao, sat vremena su već policajci na terenu? Znate šta, ovde je otežavajuća okolnost spratnost, dakle broj prostorija, što je prostorija manja, naravno da im manje treba našim službama vremena da to provere, dakle radi se o tome da je zgrada velika, kompleksna, ima puno prostorija, oni moraju ljudi da apsolutno provere. Uvek se polazi od pretpostavke da ne dao Bog jednog trenutka to može zaista da bude nešto što je realno. Ne sme se apsolutno igrati sa sigurnosti i zaposlenih, ni naše dece, ni one dece koje su u vrtiću, ni oni koji su u medijima. Prema tome, mi moramo apsolutno i krajnje ozbiljno prilaziti tom problemu, a mi se nadamo da će konačno početi deeskalacija u Ukrajini i da će ovo bezumlje da na neki način ipak počne da deeskalira. To je jedino što nama preostaje, da budemo ozbiljni, da budemo disciplinovani, da proveravamo svaku od ovih najava i da budemo strpljeni i spašeni, što smo mi proteklih 30 godina pokazali da imamo ipak taj kapacitet nacionalni, i žao nam je zaista pre svega Ukrajinaca koji stradaju, Rusa koji su u sukobu sa njima, i ajde kažemo i ovih koji trpe ekonomske štete, ali definitivno to od nas zaista ne zavisi. Ali šta da radimo, kad je čovjek u nekom oluji, on mora da se spašava, ako je neka oluja mora da stavi kišobran, dakle ovo je neka prva pomoć i mi moramo da se apsolutno dobro organizujemo i da iz ovoga izvlačimo određene pouke za neka buduća, nadamo se, bolja vremena.